ovako divnom dočeku. Želim prvo da vam čestitam Dan grada, svima koji slave srećan Bajram. I jako sam srećna što sam večeras ovde sa vama. Sigurna sam da ćemo se divno provesti. I moram da se zahvalim na pozivu. Ja se nadam da ćete uživati, a ja se nadam. Ajmo odmah dalje sa pesmom. Kaže ovako.